Neka pitanja od ljudi koji su nam pisali kad smo te najavili da ćeš biti naš gost. Ovako, Aleksandar Lukić pita ga što misle o tipovima koji su se iživljavali na Donu iz Kruševca. Da li ćeš nešto poduzeti da zaštitiš ih, da ga zaštitiš od manijaka? Pa pazi ovako, Biza je u svom YouTube svetu zaboravio jednu stvar, da ne sme po svaku cenu da proziva bilo koga. A i što je mene prozivo, pa smo to udarili na nekom sprdnju i šalu i na kraju meč između mene i takozvanog Dona Kruševca Bize napravili jednu komičnu interakciju gdje ljudi kažu ovo je stvarno lud i na tome i ostalo. Imao sam ja dosta puta razloga da uhvatim i da ga polomim i da ga ištangliram, da ga ovo ili ono, ali ja sam okrenuo to nešto ono što sam u stvari shvatio šta on želi. On želi YouTube popularnost, da preko nje zaradi i da bude interesantan. On jeste u tome uspeo, ali u jednom momentu, kao što sam vam rekao, kao što su svi u životu koji su nastradali na ovaj ili onaj način, pa pogrešili u proceni. S kim treba da se sprda, a s kim ne. Ta ekipa s kojom je on pravio YouTube kanal i koji su ga išamarali, nije trebao na taj način on da kaže, ej, mi ćemo da pravimo sada sprdnju i puj pike nikom ne važi. Nego možda je neko uvredio pa ga je udario, a ja mislim da je tada on to iscenirao da bi napravio na YouTube kanalu veću gledanost i zaradio neki novac. Međutim, ta njegova šala neslana je dovela neke momke u zatvor, pa je posle morao da objašnjava da je to ipak bila YouTube šala, a ja nemam šta da ga branim ako on pogreši prema nekome. Jer ne možete u kriminalu, ne možete da sedite na dve stolice. Da budete s jednim klanom i sa drugim klanom dobri. Da znate da dvoje ratuju do smrti, da su ubili jedan drugome majku, oca, brata i drugove. I sad vi s ovim pijete piće i kao ti nemaš ništa sa njegovim sukobom. Pa imaš, čim ti sedi s njim, jel mu pružaš podršku, ili si ti u toj ekipi protiv mene? To je jasna stvar. U kriminalu, u sportu, u politici, moraš da izabereš stranu. Ili se ne mešaš. To je tako.